troje mladih iz Srbije. Na prvi pogled imaju totalno različiti problem, ali na kraju ipak dolaze do identičnog rešenja. Zar opet banana? Da, jedem jednu pre, jednu posle treninga. A trećina našeg smeća se sastoji iz tvojih banana. Zar ne možeš nešto drugo da uradiš? Pa nisam razmišljala o tome, ne znam da postoje neki drugi način, ali mogu da bacim pogled na internet. Pogodiš da sam malo preradila. Šta si radila? Spremala sam ponovo pržena jaja. Opet, pa ti svaki dan jedeš jaja. Šta radiš sa tvojom ljuskom? A znaš koliko ih volim. Ali čovječe, možda stvarno postoji način da iskoristim tu ljusku. Ajde, ću te posle, čujemo se, mogu da probam nešto? Ajde. Ajde.